Idemo mi malo do Topole, tamo su dve sestre otišle korak dalje pa su obnovile dedinu kuću. Ona danas ovako izgleda. Da vidimo prilog naše koleginice iz Topole. Pandemija COVID-a mnoge je vratila selu, pa su dve sestre iz grada odlučile da obnove dedovinu. Ideja se rodila 2020. godine, kada smo zbog korone bili zatvoreni i mi koji živimo u gradu, u stanovima, bilo nam je poprilično teško. I onda smo za vikende dolazili ovde, provodili vreme i malo po malo iz te dosade smo krenuli sa farbanjem prozora, vrata, trema i onda su u jednom trenutku rodila ideja da mi možemo ovo zaista da preuredimo, da ga pripremimo i da drugi mogu da uživaju ovde kod nas kao što i mi uživamo. Seosko domaćinstvo nosi neobično ime koje su po uzrečici dede unuke danas nazvale Ajdemote. Naziv Ajdemote ima simbolički neki i značaj za nas i značenje. Naš deda Budimir, čije je ovo imanje od koga smo nasledili naša mama pa ćemo i mi da nasledimo od nje, je umeo da govori Ajdemote da površimo posao, Ajdemote u baštu, Ajdemote u vinograd, Ajdemote u voćnjak i nekako ta reč je nama duboko urezana i nije bilo uopšte rasprave oko toga da li će da se ovo imanje nazove Ajdemote. Gosti u domaćinstvu Ajdemote su iz svih krajeva Srbije, a ono što ih očekuje je prelepa priroda oplenačkog kraja i tradicionalna srpska hrana. Sve ono što je suprotnosti sa gradom, mir, svež vazduh, lep vazduh, čist vazduh, lepa hrana, blagi ljudi, to je ono što je, da kažem, prva stvar, odnosno to su prve stvari koje mi navodimo kada reklamiramo sebe, reklamiramo naše imanje, reklamiramo Topolu. Dedina kuća ima kapacitet za 8 osoba, 3 spavaće sobe, 8 kreveta, kupatilo. U sklopu ove kuće gde smo i sada jeste vinski podrum i kuhinja. Veliko imanje koje se prostire skoro na jednom hektaru, gde deca su jako bezbedna što se tiče dvorišta koje je ograđeno sa dosta aktivnosti za decu, sportskih, bicikla, vožnja bicikla, pešačke staze, blizina Bukulje, Aranđelovca, Oplenca, Garaša jezero, Risovača pećina. Mislim, toliko toga ima u ponudi gde prosto mislim da za dva dana ne mogu ni da stignu da obiđu. U čast dede koji je gradio kuću koja je danas otvorena za turiste, sve je ostalo u duhu starog vremena, a vinski podrum sada je prava atrakcija. Njegova požrtvovanost i vrednoća je rezultat svega ovoga koje mi danas imamo. On je svojevremeno pričao da kada je pravio ovu kuću, ovaj kamen izvlačio sa konjima i da dva para konja su, da kažu, majkala, tako kaže se ovde u Topoli, dok je izgradio ovu kuću. Sve što je kupljeno je zadržano, mislim, i samo je malo restaurirano. Sestre i ja sa svojim porodicama i našim decom uživima smo sve same radile, odnosno sami radili, gledajući da oživimo onako kao što je nekada bilo i samo malo da damo sjaj svom nameštaju koji je ostao. Naš deda je bio i voćar, i vinogradar, i ratar, i zemljoradnik, sve je radio i bio jedna stvarno vredna osoba. Podrum gde je skladištio svoje vine i rakije, gde su prvo i dolazili kupci na adresu, jer je stekao i takav renome da je imao kupce kod kuće. Mi smo samo preuredili stare bačve i buriće smo isto restaurirali, formirali ih kao stolove, sve je pokušano da se zadrži, da ništa ne bacimo, da prosto sve na jedan drugi način oživimo, iako ne proizvodimo vino i rakiju, ali tu je zadržano. Najmlađima je na raspolaganju koš koji je nekada služio za skladištenje kukuruza, a sada je prava dečija igraonica. U košu je napravljena igraonica, a ovde kao što vidite uživanje za roditelje pa i za decu. Prednji deo isto trema gostima je favorit jer tu provode dosta vremena i svi nam šalju pozitivne utiske baš iz trema i iz ovog koša.
deca su ovde bezbedna, preuređeno je, odnosno kao što smo sve restaurirali i koš je samo opremljen dečjim igračkama. A idemo te sa svakako neobičnom ponudom u oplenačkom kraju uvrstio se na turističku mapu Topole, u kojoj su mladi na vrijeme prepoznali potencijale turizma i bogatstva koje su im preci ostavili u nasljeđe.